Ćao devojke, ja sam Jelena. Danas ću vam pokazati kako da napravite ovu zanimljivu frizuru koju će sigurno svi da primete. Deluje komplikovano, ali verujte mi da nije. Pogledajte uputstvo i uverite se i same. Za početak odvojite dva pramena oko slepočnica i prebacite ih pozadi. Od jednog pramena, u ovom slučaju ja sam uzela levi, napravite petlju. Desni pramen prebacite ispod ove petlje. Ovo je početni položaj, levi pramen više ne dirate, a sve vrijeme radite sa desnim. Najprije ga prebacite preko kraja levog pramena koji izlazi iz petlje, a ispod dela pramena koji ulazi u petlju. Zatim, deo desnog pramena koji prolazi ispod petlje izvucite kroz petlju tako da se napravi jedna mala omča, a kraj pramena provucite kroz tu omču i zategnite. Verujem da vam ovo sad sve zvuči jako komplikovano i zato ću vam ostaviti uputstvo u fotografijama koje će vam možda pomoći da se lakše snađete. I nadam se da vam se sviđa ova frizura. Ukoliko je to slučaj, ostavite nam like i komentare. I da, za ovo će vam biti potrebno malo vežbe za prstiće. I vidimo se uskoro sa nekim novim tutorijalom na sajtu Mogu ja to sama. Ćao!